Po amandmanu, Aleksandar Marko. Hvala, gospođo predsednice. Dame i gospodo narodni poslanici, pa predlažem da se odbije ovaj amandman, dakle amandman na član 1. gde je predviđeno da se reči 1. marta 2015. zamenjuju rečima 1. januara 2020. godine. Dakle, taman smo na nekoj od prošlih sednica pohvalili neke poslanike da su konačno odustali i počeli da pišu amandmane koji su smisleni, kad ono postala masovna pojava. Dakle, i mi danas imamo situaciju koju se gotovo svi poslanici jedne stranke bivšeg režima služe time da su napisali gotovo istovetne amandmane na način na koji se, po mom mišljenju, poigravaju sa Narodnom skupštinom. Dakle, jer kako drugačije da protumačimo činjenicu da jedan poslanik te stranke, stranke bivšeg režima, napiše amandman da je predvideo da se zamenjuju rečima do 1. januara 2020. pa jedan drugi poslanik iste stranke, stranke bivšeg režima, gde je predvideo do 1. januara 2019. pa 8. februara 2018. 20. maja 2016. i sve do jednog genijalca koji je predvideo da je rok do 2117. ako se ne varam. Dakle, ono što je posebno problematično, to je i obrazloženje. Da ne bih sada čitao obrazloženje, puna su im usta brige o građanima. Ja im kažem, gospođo predsedavajuća, samo oni neka ne brinu o građanima. Dakle, oni za čije vlasti je 500 ljudi dnevno ostajalo bez posla. Oni za čije vlasti je stotine i stotine preduzeća uništeno. Uništena je razorena kompletna srpska privreda i zato mislim da oni najmanje prava imaju da se pozivaju na brigu o građanima. I nadam se da ćemo odbiti ove amandmane sve. Hvala vam.